Poštovani gledaoci, gledate emisiju Tepih. Večeras ćemo razgovarati sa gospođom Snežanom Simonović, vršiocem dužnosti generalnog direktora privrednog društva ProTent. Dakle, govorimo o poslovanju ovog privrednog društva, o zaradama, o situaciji u preduzeću i o mnogim drugim temama. Odlukom Skupštine privrednog društva ProTent još 19. februara ste imenovani za vršioca dužnosti generalnog direktora. Šta je to što su bili neki vaši primarni zadaci na samom početku, odnosno od trenutka kad ste došli u ProTent? Pa znate kako, preuzimajući veoma za mene odgovornu funkciju i veliku funkciju VD generalnog direktora ProTenta, ja sam samim tim preuzela i veoma jednu veliku odgovornost, s obzirom napominjem da ProTent ima 2200 radnika. Međutim, s obzirom da dolazim iz firme gde sam inače u tom svom rukovođenju dugogodišnjem i profesionalnom videla da moraju da se postave neki osnovni parametri kako bi preduzeće uspelo, prvo ono što sam morala da uradim jeste analiza radnih mesta, rada, reda i discipline. Naime, prvenstveno sam uočila da je veoma jedan neodgovoran odnos prema radu, prvenstveno kada su u pitanju javne nabavke, s obzirom da se ovo privredno društvo uglavnom bazira na javne nabavke, znači nestabilnost je bila prema javnim nabavkama, veoma nejasan odnos je bio prema poslovnim partnerima, prema dobavljačima. Tako da sam prvenstveno morala da poradim prvo na svesti samih radnika, da ih malo probudim, što znači da shvate da upravo njihova egzistencija zavisi od ProTenta. Naime, rejting ProTenta je po meni, a verujem i u većini slučajeva, da tako svi razmišljaju, veoma ugrožen, upravo takvim nekim, da kažem, malo opuštenim ponašanjem. Naime, radnici se pretežno i veoma komotno ponašaju, oslanjajući se pri tome na tent. U velikoj meri sudbina ProTenta i zavisi od tenta, ali u velikoj meri zavisi od samih nas. Moram da navedem i sledeće. Potencijali ProTenta su veliki. Imamo veliko iskustvo, imamo veliko znanje, imamo kvalitetne radnike, međutim, tržišna situacija je veoma teška, veoma jaka konkurencija, povlačenih firmi nema, tako da mi zaista moramo mnogo da se borimo i da pokažemo da svojim kvalitetom možemo da budemo adekvatan partner Tentu. Naš najveći poslovni partner jeste Tent, međutim, moramo da se dokazujemo i u svim drugim oblastima da naše usluge pružamo i van Tenta, kako bi mogli da tim ugovornim poslovima prosto opstanemo i vršimo redovne isplate i sve ostalo što pripada jednom radniku po zakonu o radu. Koje ste mere unapređenja radnih procesa u privrednom društvu na početku preuzimanja mandata odmah i preuzeli? A znate kako, prvenstveno kad sam došla, ono što sam mogla da uočim, rekla sam na početku ovog razgovora, jeste opuštenost radnika. Znači to je njihovo komotno ponašanje. Prvenstveno odlazak s posla i dolazak na posao neadekvatno radnom vremenu koje je postavljeno, tako da sam prvenstveno morala da poradim na tome, da tu preduzmem neke mere, jer znamo da je red osnovna disciplina i u svakom domaćinstvu, pa tako i ovde u firmi. Tako da sam morala da probudim svest kod svakog radnika, da moraju da shvate da prvenstveno od njih sami, u velikoj meri sudbina ProTenta i zavisi od Tenta, ali u velikoj meri zavisi i od samih nas koji radimo u Tentu. Prvenstveno egzistencija naših porodica zavisi od ProTenta. Tako da sam ja, videvši to njihovo opušteno ponašanje, morala da vršim analizu troškova na svim nivoima. Prosto, ako vidite se neko ponaša komotno, znači da se komotno ponaša i kod trošenja novca, po meni je to trošenje novca bilo veoma neracionalno na svim nivoima. Ima li realnih mogućnosti za smanjenje troškova u privrednom društvu ProTent? Mnogi smo troškove smanjili. Prvenstveno, recimo, uočeno je bilo da svi radnici, a ima ih veliki broj, kako sam rekla na početku, poseduju mobilne telefone koji su umreženi. Sem tih mobilnih telefona koji su umreženi, oni su imali i određene limite koje su koristili, ali su ti limiti, troškovi limita, padali na teret poslodavca. Znači, mobilne telefone su imali svi, počeo od čistačice do direktora i oni su bili, ti limiti su bili negde od 200 do 3000 dinara. Znači, prvenstveno morala sam da uradim analizu posla svakog radnika od vrste posla koji zavisi, da sam uradila, došla do toga da sam nekima morala da ukinem te limite, a nekima i da ostane u zavisnosti od posla kojim se bave. To je bilo broj 1. Broj 2 bila je reprezentacija koja se koristila u poslovnim prostorijama mimo dolaska poslovnih partnera, znači to smo ukinuli. Zatim smo imali korišćenje putničkih automobila, prosto praksa je bila uzmete auto, odete, odradite kome i kada treba, bez obzira na opravdanost posla.
Znači, to smo prosto ukinuli. Znači, prosto korištenje putničkih automobila iz voznog parka može se koristiti samo uz odobrenje odgovarajućih odgovornih lica, s time što po dolasku s puta svako mora da podnese izveštaj o radu. Prosto to je normalno da vidimo u koje svrhe koristio taj auto. Analizirajući troškove, odnosno uzimajući te automobile na taj način, vodivši sada red, došli smo i do toga da smo prosto umanjili i troškove goriva. Znate, ipak se gorivo sad troši mnogo racionalnije. Ono što je veoma značajno za nas jesu da su troškovi prevoza radnika s posla na posao. Radivši analizu za prošlu godinu, videla sam da su ti troškovi iznosili oko 100 miliona dinara. Moram priznati za ProTent veoma veliki trošak. U ovoj godini ti troškovi će biti smanjeni na 50 miliona. Kažem, bit će smanjeni zato što smo prosto po prvi put uzeli uz naše veliko angažovanje i insistiranje da zajedno sa Tentom i ProTent uzme učešće u procesu pregovaračkom sa prevoznicima kod dobijanja tih tendera, tako što je urodilo plodom. Znači, prosto su ti troškovi smanjeni, tako da smo za nas veoma značajan trošak smanjenja. Rađene su i druge analize, ali prosto ovo su ovako možda i najbitnije. Možda oni izgledaju male, međutim, kad ih primenite i uradite onda analizu poslovanja, vidite da je to veoma, veoma značajno. Kažem, radnicima to možda izgleda beznačajno, ali za mene su ti ipak troškovi veoma značajni. U kojoj meri vi kontrolišete danas neku novu sliku, odnosno novu situaciju, kako se sprovodi ta kontrola trošenja? Pa, znate kako, ja sam uglavnom, s obzirom da sam i nova i nepoznavajući ljude sa kojima trenutno radim, a u stvari imam tim koji sam zatekla ovde, prosto neko zatečeno stanje, uglavnom sva ta kontrola koliko god može stavljena je meni na uvid. Prosto je sama kontrolišem i u toku tog rada kontrola iznalazi uvek bolje i bolje rešenja. Tako da mislim da će tu biti pomaka. Da li ste i u kojoj meri imali podršku sindikata pri sprovođenju ovih urgentnih mera u privrednom društvu? Pa znate kako, ja mislim da i sam sindikat uvideo te moje mere koje ja sprovodim, a kažem te mere sprovodim, počeo od same administracije koja mi je veoma bitna da svoje poslove obavlja kvalitetno, počeo od toga kad tražimo klijente, nove poslove, do samog procesa kada jedna grupa radnika treba da izvede te poslove na terenu. Sa sindikatom sam, da kažem, postigla veoma onako pozitivne rezultate, kažem, donekle pozitivne, a za mene su ipak optimistički. S obzirom da je kolektivni ugovor ProTenta baziran i potpisan po ugledu na kolektivni ugovor Tenta. Kažem po ugledu na kolektivni ugovor Tenta zato što imamo 1600 radnika koji prosto rade na Tentu, pa samim tim dolazim u situaciju da dva radnika, pri čemu jedan radnik ProTenta, drugi radnik Tenta, imaju dosta velike razlike u platama. Naime, da bi se to izbjeglo, znači ProTent je napravio svoj kolektivni ugovor po meni dosta veliki, da kažem, prosto opterećenje predstavlja poslovodstvu sa aspekta novčanih davanja, ali sa aspekta izjednačavanja naših radnika sa radnikom Tenta. On je tu negde, da kažem, postoje te razlike, ali upravo napravljen zbog toga. Međutim, u razgovoru sa radnicima, sa sindikatom, gde sam im predočila situaciju, normalnu našu novčanu situaciju, s obzirom da mi ne možemo da se poredimo sa Tentom. Dakle, mi zavisimo u velikoj meri od Tenta, ali ipak moramo da trošimo ono što smo zaradili. Tako da smo mi poradili na nekim članovima kolektivnih ugovora. Jedan, recimo, od tih članova kolektivnog ugovora za nas je, barem za mene, bilo veliko davanje, jeste novčano davanje radnicima prilikom rođenja deteta koje je iznosilo 60.000. Sada smo to umanjili da je to 30.000, limitirano. Zatim smo imali, recimo, solidarne naknade kod davanja naknada za kontinuirano bolovanje u trajanju od 6 meseci, gde su radnici dobijali jednu prosečnu zaradu. Znači, to smo prosto ukinuli. Kažem, kolektivni ugovor ima i ta neka, za mene, veća davanja mimo zakonskih. To je, recimo, isplata prekovremenih sati po zakonu 26%. Naš kolektivni ugovor to predviđa 45%, kažem, opet s aspekta tih razlika koje postoje između radnika ProTenta i Tenta, tako da je po mišljenju sindikata, to treba tako da bude, kažem, i na taj način nismo uspeli da iznađemo te neke radnike, međutim, to je tako i dalje ostalo, tako da opet kažem, ipak smo postigli neke dogovore koliko toliko ublažili ta neka
novčana davanja i jesu velike, ima i drugih davanja, smo ipak uspeli da ublažimo ta novčana davanja, da malo, što kažu, rasteretimo poslovodstvo ProTenta. Neretko se može čuti u Obrenovcu da privredno društvo ProTent ima preveliki broj radnika i zaposlenih. Ako s jedne strane svako od njih ima neku svoju funkciju, svoju ulogu, svoj zadatak, da li to znači da se tu ne može ništa menjati kada je u pitanju brojnost? Zatečeno stanje jeste 2200 radnika. Ako posmatram ekonomsku opravdanost svakog radnog mesta, prosto je tako kako je, ne možemo stvarati nove socijalne slučajeve, moramo upošljavati ovo što imamo, moramo iznalaziti prosto te radne zadatke i upošljavati. Kažem, to smo počeli analizom prvo same administracije, tako da smo analizom svakog radnog mesta i oni koji nisu bili upošljeni, znači iznašli rješenje da ih uposlimo, da sa njima pričamo, da im probudimo tu neku svest i odgovornost, kažem, prvo sa aspekta egzistencije samih njihovih porodica. Tako da mislim da u tom pogledu postižemo rezultate, mislim da i pojedini radnici mogu reći da vide pomaka u tom pravcu, ali isto tako radimo i na upošljavanju novih radnika, prosto da bi do neke poboljšali tu kvalifikacijnu strukturu. Od čega zavisi upošljavanje novih radnika? Ima li uopšte mogućnosti za otvaranje nekih novih radnih mesta? Pre svega mislim u skladu sa nekim potrebama u vezi sa određenim konkretnim poslovima kojima će se ProTent baviti. Pa znate kako, s obzirom da smo mi firma koja pružamo veoma različite poslove, znači uvek potrebe ima za novim radnicima, to moraju biti radnici, što kažu, prave kvalifikacijone strukture, normalno da postoje neko iskustvo, tako da se te mogućnosti uvek otvaraju. Prosto vi uvek nemate radnike za određenu vrstu posla, nemate kvalifikovane, tako da je ProTent prinuđen da prima i radnike po osnovu privremenih i povremenih poslova, da bi neke poslove obavio kvalitetno i dobro, tako da potreba uvek postoji. Međutim, najveći problem je da mi dođemo do poslova i onda mislim da samim tim rešavamo problem upošljavanja i tih novih radnika, što će biti veoma dobro za ProTent. Kažem, trenutna je situacija takva kakva je, prosto moramo se boriti s ovim, ali to ne znači da moramo tu da stanemo, nego prosto moramo da poradimo na tome da primimo i kadrove koji nam upravo trebaju i koji mogu da iznesu neke poslove, da bi ProTent mogao da bude veoma uspešan poslovni partner kako u Obrenovcu, tako i van Obrenovca i van zemlje Srbije. Recite nam, kakva je struktura zaposlenih u smislu njihovog obrazovanja, znači neke stručne spreme? Ja mogu vam reći zapanjujuće, s obzirom da ProTent ima 2200 radnika, to je neki podatak pod 31.3., međutim tu se nešto malo stanje samo promenilo. Od toga imamo 1887 radnika koji su nam na neodređeno vreme, na određeno vreme imamo 310 radnika. Radići analizu upošljenih radnika, konstatovali smo da najveći broj radnika po pitanju kvalifikacijne strukture, to uglavnom su radnici 3. i 4. stepena, njih ima negde oko 1010 radnika, dok u tom ukupnom učešću sa visoko stručnom spremom ima 133 radnika. Kao što sami vidite, zapanjujuća je činjenica da ima samo 133 radnika. Prosto, to je ono što mi malo pre rekla, da mi moramo da upošljamo nove i visoko stručne kadrove kako bi mogli kvalitetno da odredimo naše poslove. Takođe, mogu da kažem, što se tiče starosnih grupacija, da je najviše zastupljeno oko 35% ove starosne grupe od 25 do 35 godina, što je relativno dobro, dok su ove starosne grupacije preko 55 godina zastupljeno negde oko 7%. Međutim, kažem, tako je stanje zatečeno, mi upravo radimo da to promenimo, a to ćemo učiniti upravo time što ćemo zapošljavati visoko stručno obrazovane kadrove, a takođe i one koji nam mogu pomoći da izvršimo kvalitetno svoje poslove i da odradimo u roku. Ima li mogućnosti za neku dokvalifikaciju postojećeg radnog kadra? Pa dokvalifikacija uvek postoji, na tome mi radimo. Mi među postojećim radnicima tražimo upravo radnike koji mogu da nam posluže na nekim drugim remotnim poslovima. Znači, prosto ovdje imate zastupljene sve kvalifikacijone strukture i sva moguća zanimanja, tako da uvek kad se ukaže potreba, mi radimo na tome da mnoge radnike angažujemo, isforsiramo, pružimo mogućnost da mogu da se dokažu i da prosto sebe možda pronađu u nekim drugim poslovima. Da li se nešto menja po pitanju tržišta? Koji su to trenutno poslovi koje ProTent obavlja i da li je, zahvaljujući upravo tim poslovima, danas ProTent stabilna firma?
Znate kako, tržišna utakmica je bila veoma teška, s obzirom na veoma tešku finansijsku situaciju kako u zemlji, tako je i sada bilo na svim mogućim poslovima, na svim tenderima na kojima je Protent učestvovao. Prosto kažem, konkurencija je veoma bila jaka, povlačenih nije bilo, trebalo se boriti. Normalno tu se išlo i ja sam barem imala neku poslovnu politiku da je veoma bitno da dobijemo svaki posao, prosto je bitno obezbediti koliko toliko neki dinar za svakog radnika, sve ostalo je lako nadoknaditi. Najveća prednost koja je pro TENT-a jeste upravo potpisivanje jednog velikog ugovora sa TENT-om, međutim, kažem, ne možemo se oslanjati samo na TENT, prosto moramo gledati i sami sebe i da sami nešto preuzmemo. Znači, to je bio jedan veliki ugovor koji daje optimistički ovako prema pro TENT-u. To su uglavnom bili poslovi koji se odnose na elektromašinsko održavanje, zatim poslovi pružanja usluga u unutrašnjem transportu, u železničkom transportu, deponija pepela, šljake, otpepeljivanje, plivajuće zavese na Savi, TENT-A i TENT-A B, usluge radničkih restorana i sve ono čime se bavi ProTENT. Sem toga smo imali, potpisali smo jedan veliki ugovor, to je modernizacija dve portalne dizalice u Kladovo, nosivost je 160 tona. Sem toga, remontni poslovi koji su dobijeni na TENT-u A i B, po prvi put smo uspeli da dobijemo, kažem, poslovnom politikom koju smo upravo zastupali, da dobijemo poslove remontne na termoelektrani u Kolubari i termoelektrani Morava Svilajnac. Takođe, pružamo naše uslove tehničkog obezbeđenja, kao i usluge čišćenja na samoj teritoriji opštine Obrenovac, tu su u pitanju javna preduzeća. Takođe, smo ugovorili poslove rekultivacije, sečenja drveća, granja i ostalo, kako na TENT-u A, TENT-u B, tako i u Aranđelcu i Topoli. Šta je sa ugostiteljstvom? Ugostiteljstvo je veoma veliko, kažem, prosto imamo tu radničke restorane kako na TENT-u A, TENT-u B, tako imamo termoelektrani Kolubara i termoelektrani Morava. Tu smo uspeli da, kažem, uspostavimo jednu onako optimalnu organizaciju, da izvučemo kvalitetne radnike koji mogu da opslužuju sve one koji prosto koriste usluge tih naših restorana i za nas je to veoma bitno s obzirom da ti radnički restorani imaju jedan veći broj radnika, tako da mislim da smo tu dosta postigli da unapredimo te naše usluge, a i dalje se radi na tome. U ProTENT-u ste od polovine februara meseca, nije to tako dug period do jula, ali ipak se sigurno može govoriti o nekim poslovnim rezultatima. Šta kažu neka vaša zapažanja, odnosno ne zapažanja, nego analize? Pa evo recimo, pošto mi dolaskom kažem na čelo ProTENT-a da sam preuzela veliku odgovornost, samim tim radim analizu svakog meseca sa svojim timom koji je trenutno tu pored mene. Znači, posljednje što smo uradili, to je bila analiza poslovnih rezultata za prva tri meseca ove godine. Iskazano je za prva tri meseca ove godine pozitivan rezultat, to je dobit 44 miliona, što mogu reći da je veoma dobro, s obzirom na veoma tešku situaciju. A imajući u vidu da je za ovu tekuću godinu planirana dobit 35 miliona. Onda možete vidjeti koliko je neracionalno 35 miliona prema 44 miliona koliko je iskazana dobit, tako da to ukazuje na to da se mora raditi rebalans plana poslovanja ProTENT-a. Naime, ukupan prihod za ova prva tri meseca bio negde 591 milion, a ukupni troškovi su bili oko 547 miliona. Verujte mi, najveće učešće u tim troškovima upravo imaju troškovi zarade. Oni učestvuju negde 93%. Što znači da sama činjenica ukazuje na to koliko je zapanjujući podatak da 93% učestvuju troškovi zarade ukupnim rashodima. Što znači da svaki zaposleni, svaki radnik mora da poradi na sebi i mora da doprinese kako bi ProTENT uspeo da ovu poslovnu godinu istera pozitivno. Prosto nam je to veoma bitno zbog učešća na svim javnim nabavkama, na svim tenderima, jer veoma se gleda bonitet firme. Tako da je to veoma značajno pokazati da smo mi uspeli da ostvarimo dobit za prva tri meseca, takođe imamo dobiti za četiri meseca, imamo dobiti za pet meseci, međutim, to će najverovatnije biti predmet nekih naših daljih izjava
kad budemo se oglasili, s obzirom da sam ja preuzimanjem odgovornosti za direktora Protenta preuzela i odgovornost da transparentno informišem i javnost i sve zaposlene o svim aktivnostima što se dešavaju u Protentu. Ima li mogućnosti i na koji način ste vi unapredili položaj onih koji su zaposleni u privrednom društvu Protent? Pa znate kako, mi smo došavši ovde i pored krizne situacije i pored optimalizacije svih troškova, donekle smo ipak uspeli što se tiče društvenog standarda radnika da ostavimo nešto što je veoma bitno, interesantno za svakog radnika, a to je da smo i dalje radnike upućujemo na rehabilitaciju, na rekreacije po banjama, po planinskim centrima. Onda smo uspeli svim radnicima da isplatimo jubilarne nagrade, uspeli smo isplatimo otpremnine, isplaćujemo solidarne pomoći po svim osnovama, onda uspeli smo da radnicima obezbedimo, verujte mi, veoma kvalitetnu HTZ opremu. Takođe uspeli smo da ugovorimo i nabavku uglja radnicima, što mislim da je veoma bitno za same radnike kako za ovu grejnu, tako i sledeću grejnu sezonu. Tako da mislim da su to neki pomaci kad su u pitanju društveni standard. Još nešto moram reći, to sam možda preskočila, veoma je bitno i za mene veoma značajno, da je Protent po prvi put dobio i poslove remonta, odnosno servisiranje ventila sigurnosti, kako na tentu A i na tentu B, tako je dobijeno i u Azotari Pančevo. Verujte mi, to su po prvi put, ovi poslovi su dobijeni sada na tentu. Znači, prosto, da li nije bilo sluha ili ne znam kakav je odnos gajen prema tim poslovima, ali po prvi put smo uspeli da uposlimo i ljude koji se bave servisiranjem ventila sigurnosti. Tako da, znači, radimo na svim poljima da prosto uposlimo sve ljude, a samim upošljavanjem radnika mi uspevamo da povećamo njegov društveni standard. Kakav je odnos sa menadžmentom privrednog društva TENT, s obzirom da je praktično Protent ćerka firma TENT? Pa znate kako, imajući u obzir taj specijalni partnerski odnos TENT i Protent, kad kažem specijalni odnos, to znači odnos majke i ćerke, u ovom slučaju majke TENT-a i ćerke Protent-a. Ipak mi gajimo veliki optimizam prema TENT-u u nadi da od njega imamo veoma veliku podršku. Mi to očekujemo od TENT-a, to TENT trenutno pokazuje i mislimo da će to biti u buduće i mnogo više nego što mi sami čak očekujemo. Međutim, nije samo to dovoljno. Znači, ja stalno u razgovorima sa našim radnicima potenciram da svaki radnik mora da savjesno i odgovorno radi svoje poslove. Upravo kažem da smo mnogo remontnih poslova dobili, zastupljeni smo na TENT-u A i B, tako da samim svojim radom možemo da pokažemo TENT-u, da možemo da im budemo adekvatan poslovni partner. Znači, taj odnos mora da bude gajen upravo u tom smeru da nama TENT mora da veruje. Upravo kažem da su ona najveća naša uzdanica na koga se mi najviše oslanjamo. Međutim, ne možemo samo se oslanjati na TENT, nego prosto rekla sam da moramo da nalazimo i te neke druge poslove. Međutim, imamo i tu jednu situaciju da ipak preko ProTenta se upošljava jedan veliki broj radnika, a za potrebe TENT-a. Tako da smo ovih dana imali te neke razgovore sa TENT-om gde smo predupredili situaciju i ukazali TENT-u da prosto moramo da vodimo računa o tom velikom ugovoru koji je veoma bitan za dalju isplatu i egzistenciju radnika ProTenta. Znači, predupredili smo situaciju i rekli da moraju da povedu računa o tom velikom ugovoru s obzirom na veliki broj prekovremenih sati, na veliki broj stimulacije koje se daju radnicima, kako ne bi ugrozili taj veliki ugovor, kako bi mogli prosto da predupredimo stvari, da bi mogli da realizujemo naše zarade i sve ono što je planirano do kraja godine i samim tim iskažemo pozitivne rezultate. Upošljavanjem novih radnika preko ProTenta, a za potrebe TENT-a, znači, ipak se taj veliki ugovor troši. Prosto mi svakog radnika fakturišemo TENT-u, znači da nam je tu i najveća dobit, ali zato imamo i troškove po pitanju tog radnika. Tako da kažem da prosto sa TENT-om trenutno idemo na te razgovore, prosto imamo taj odnos majke i ćerke i mislim da ProTENT mora da nam izađe u susret, da na nas pogleda. Rekla sam im i sada kažem da je problem ProTENT-a, u stvari problem TENT-a, a samim tim i problem celog Obrenovca, kažem imajući samo činjenicu da je ovde upošljeno 2200 radnika. Sam taj broj kazuje da prosto se mora voditi račun o ProTentu.
da li Protent isključivo računa na neke poslove u Srbiji ili postoje neki određeni pregovori sa određenim firmama u regionu? Pa da vam kažem, mi smo radili analizu tržišta i prosto mi hoćemo da izađemo, što kažu i same Srbije, da svoje usluge pružimo i van teritorije Srbije i radimo na tome. Prosto u pregovorima su neki poslovi, tenderi, neka učešća u drugim zemljama, ali prosto ne bi da sada o tome pričam, prosto dok se te neke stvari neke ne dese. Šta bi bio vaš dugoročni plan za poslovanje privrednog društva Protent? Pa da vam kažem, Protent ima velike mogućnosti. Znači, Protent po meni ne mora da se zadrži samo na ovim uslugama koje pruža. Prosto treba iznalaziti i stvarati nove usluge, nove mogućnosti. Kažem, prosto nam i sami ti radnički restorani daju mogućnosti da možemo da naše usluge pružimo i na neki drugi način, da malo aktiviramo, kako da kažem, dolazak i drugi koji mogu da koriste naše usluge. Samim tim ići ćemo u tom planu da možemo da otvorimo možda neke radionice koje će se baviti ne samo pružanjem usluga remontnim, nego prosto izradom možda i neke procesne opreme, što je veoma važno za Protent, s obzirom da Protent posjeduje proizvodni kadar, to su uglavnom bravari i varioci, i verujte mi da ja uvek pričam da je administracija ovde upravo zbog radnika, a ne radnici zbog administracije, jer upravo ti remontni poslovi održavaju Protent. Međutim, ti naši proizvodni radnici mogu mnogo toga, znači da će sigurno pokušati tražiti da se Protent malo, da kažem, osposobi i za druge poslove, a ne samo za remontne poslove. Jer osposobljavanjem za druge poslove vi na taj način iznalazite mogućnosti za upošljavanje novih ljudi i za upošljavanje postojećih ljudi, a također upošljavanje novih ljudi koji mogu da daju svoj doprinos u svemu tome. Tako će mi prvenstveno politika biti u tome da pokušamo da, znači, formiramo, odnosno otvorimo neke nove poslove, neke nove radionice, da li je to u pitanju procesna oprema ili već nešto treće, to ćemo sagledati, razmotriti. Onda ćemo i dalje ići to da se gledavamo, znači mesečno, na svakom mesečnom nivou se radi analiza svih troškova od samog početka, to će biti tako i do kraja. Analizom troškova analizira se i rad svakog zaposlenog, samim tim se i taj rad ocenjuje i u tom pravcu ćemo ići da prosto mi je cilj da rejting Protenta bude na jednom veoma značajnom i zavidnom nivou. Gospođo Simonović, hvala vam na ovom razgovoru i nadamo se da ćemo za par meseci opet čuti neke dobre rezultate iz privrednog društva Protent. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Naša gošća bila je gospođa Snežana Simonović, vršilac dužnosti generalnog direktora privrednog društva Protent. Hvala na pažnji i prijatno večer.